Pozdrav dragi prijatelji, evo danas ću praviti pilav da vidite kako ga ja pravim. Možda ga vi ne pravite na isti način, ali verujte, ovo je jedan od ukusnih načina koji treba da probate ako niste ovako nikad pravili. Pilav se inače pravi tako što se dugo kuva i pirinač i meso sa dodacima, tako da će vam zaista biti izuzetnog ukusa jelo. Pa evo da počnemo polako. Prvo ćemo posoliti meso, uzela sam batake i karabatake. Ovoliko nam je dovoljno za ručak, četvoro nas ima na ručku. Posolit ćemo to sa svih strana i na zagrijanom ulju ćemo to meso da ispečemo. Ne treba puno ulja jer zna se da je piletina dovoljno masna. Meso ćemo zapeći sa obe strane da zadrži svoje sokove i pored kuvanja ono će da ima svoj jedinstven ukus. Neće izgledati kao kuvano meso, već jedinstveno lepo i mirištjelo. Zatim dodajem šargarepu. Šargarepu dodajem odmah posle mesa da bi ova boja pilava bila žuta, slično kao kad kuvam čorbu. Mogla sam da dodam više, ali srazmjerno bi više dodala i pirinča, neću da imam previše jela. Ovo će nam biti dovoljno. Naravno, vi možete da povećate količinu, ali srazmjerno povrće jedno s drugim, da se ne poremeti ukus ovoga jela. Sad glavica crnog luka, seckana naravno. Evo sad belog luka, stavila sam 6-7 češićnjeva, možda vam zvuči previše, ali verujte, neće se taj beli luk osjećati kao beli luk, već ćete samo imati fantastičan ukus ovog pilava. Sad kad se meso dobro izdinsta, dodat ćemo pirinač koji smo oprali, jedna šolja od čaja, toliko sam stavila, otprilike možda ima 150 grama. To ćemo sve lagano promešati, da ovaj pirinač malo upije ove sokove od mesa pre nego što ga zalijemo vodom. I sada ćemo naliti 2 šolje vode, duplo više od količine pirinča koju smo stavili. I dodat ćemo 1 kašticu soli. Meso sam posebno solila, vidjeli ste. Ovo ću posebno pirinač, tako obično radim. Peršuna slobodno dodajte dovoljno, bar 2 kašike sitno seckanog peršuna, svežeg. To bi bila najbolja kombinacija, nemojte štediti na tome, jer peršun u ovom slučaju daje lep ukus ovom pilavu, originalan, baš onako kako treba. Treba malo i bibera dodati. Po ukusu kako ko voli, ja nikad ne preterujem s biberom. Možete samleti po vašoj želji i onako kako ste navikli. Kad provri, poklopit ćemo i kuvati par 30 minuta. Riža će za to vrijeme nabubriti, ali kao što vidite, jako puno masnoće od mesa je ostalo u toj tečnosti, tako da da bih tu masnoću pokupila, stavila sam 2 krompira i pilav kuvam sve dok krompir ne bude potpuno skuvan. Vidjet ćete, ukus je drugačiji i uživat ćete. Hvala na gledanju.